daj mi, majko, drugi život da proživim ja. Jer u ovom sreće nemam, nemam nikoga. Daj mi, majko, drugi život da proživim ja. Jer u ovom sreće nemam, nemam nikoga. Čuješ li, majko, čuješ li? Sreća me sada ostavi. Čuješ li, majko, čuješ li? Sreća me sada ostavi. U posvetu ljutam tražim izgubljene. Bratac, dosta za dan. Šta je? Ti neći? Ostaću još malo. Ne preteruj, sinovac. Čuvaj zdravlje, jebeš par. Ne znaš ti da se čuvaš. Ti sad kapariše, staro sinova, sad! Šta si imao danas? Šta sam imao? Perl, bak, Mirjam i dva kuvara. A ti? Ja, dva marsistička kompleta u Ikarusu. Nije loša? Odlično. Aj, zdravo. Ajde. Kad ti ideš? Preksa. Mi se više ne vidim. Čuvaj se, sinovac. Ko se čuva i Boga čuva. Čekaj. Stani. E, nemoj. Ka, ne, vidi ga, kako nemoj? To ti je za pivu na vojniku. Vojniku je svaki dinar. Ma, vidjet ćeš. Ajde. Zdravo i sreće. Ajde. Kako sad to, pobogu, sine? Pa, tako. Ne vredi više, šta ja znam. Ko se ženi na brzinu, taj se kaje na tenane. Lako mi je za vas dvoje luda, vi ćete se snaći. Vi za onog deteta. Ma, lepo sam ja govorio. Katice, ja sam li govorio? Čekajte, deco. Ti još nisi se zaposlio. Ona nije završila fakultet. Od čega ćete da živite? Ali, ko ne haje, ne. A gde da stanujete kod mojići, kad ste koji tvoj, koji moj, nema tu moji tvoj. Kad se uzmeš, ili sam, ili nikako. A još hoćeš i djecu da praviš. Uj! E pa sad išlo je malo obrnutim redom. Prvo dete, pa... Čuti, Rudane. Razmislite još malo. Pa kad se vratiš iz vojske, vidjet ćete. Koji je to brak? Nije to nikakav brak. Da živiš sa taštom i tastom u istom stanu. Jel dolazila tašta da vas pokriva noćima? Da je čedune na zebe? Stevo!
ode. Za sve je kriv taj tvoj brak. Kad se vi lepo razvedete, sve će da se sredi. Ti ćeš dobiti posao, stan i šuljevi će da prestanu da te muče. Jelena će istog časa da te gleda. Samo se vi meni lepo razvedite. Malo si ti premlada za tu vrstu ironije, znaš? Stano? Slušaj, što se mene tiče, sve moje simpatije su na Jelenoj strani. Što se tvojih simpatija tiče, sasvim je svejedno na čijoj strani. Mirdeto! Šta će reći svet, pobogu sine? Ključevi, zahvalim se. Vratimo ih ti. Sa mnom ne govori. Ni sa mnom. Ajde, Stevo Pile. Neću Nemoj da spavim. Smetaš, tati. Neću da spavim. Jeste bili u šetnji? Ne. Baš me čudi. A šta je u to vreme bilo na televiziji? U to vreme na televiziji je bio ispit iz pedagogije. Pala sam. Baš te čudi. Si zbrisao? Da. Kad ideš sutra? Ne idem sutra. Zašto? Ideš. Ne idem. Ideš. Treba još nešto sve. Ideš. Imam još puno posla. Ideš sutra. Knjige sam razdužio, dobit ćeš 9 miliona idućeg meseca. Trebaš sutra da sredim da ti umjesto mene podigneš novac. Šta laš? A razvod ćemo odložiti dok se ja ne vratim iz vojske. Zato da bi imala nadoknadu od vojnog odseka. Imaćeš 2.200 mesečnika. Siguran si da to hoćeš? Ne. Ćemo ne spavati? Ne. Laku noć. E, vidi. Pa šta im se ova Aleksis uvek nakalim? O ne. Ko Bog Blake će da se razvede od Kristi. Evo ti. You're perfect, darling. It worked like a dream. But then you always were a perfect liar and a perfect lover. Ovaj mitar mi je kao brat. Da mi ne pozajmi traktor, ostade mi sve neuzorano. Jedi, sine. Hoćeš ti da praviš ispraćaj? Pa ne bi, mati. Zašto? Mnogo je to novac. Sine moj, pa ti si se naispraćao u vojsku. Kod mnogi drugova si se napio piva. Najeo prasetine. Ma naporno je to, mat, i velik posao za tebe. Za mene?
Nije to meni, sine, ništa. Slušaj, hoću da dovedeš i muziku. Obavezno hoću muziku. Pa nemam ja 100 sinova. Odvedi ga ponekad kod Steve i Katice. Dobro. A ide su vojsko? I pazi na njega. Ide su vojsko? Šalji bar adres. Ide. Ali ide su vojsko? Siguran si da nećeš da dolazim. Položite ispite. Jesi li siguran? Thank you.
Znači, vi ste ta dvojica što kasnite. Ej, će biti nešto zbog toga? E, to ćeš tek da vidiš. A šta imaš u torbi? Ništa. Evo. Ima neko meso, litra rakije i štrudla. Meso i rakiju baci. Gdje da baci? Tamo imaš kantar. Kaptane, ovo su ona dvojica što je zakasnula. A jel? Kako se zoveš? Ranko Koviljac. Ime oca? Vukadin. Zanimanje? Očevo. Tvoje? Zemljoradnik. Odakle si? Iz Manđelosa. Nikad čuo. Gdje ti je to? U Sremu. Što kasniš, Ranko? Morao sam da uzorem. A mogao si da uzoreš i ranije? Nije se moglo. Dobro kad ti kažeš. Prvi bataljon, prva četa, prateći vod. A ti? Zoran Hadžikostić. A, ti si to. Za tebe je tas javio da ćeš zakasniti. Pitao kad se polaže svečana obaveza. A što ti kasniš kad... Pa imao sam neka posla. Jel? Ime oca Hadžikostić. Stevan. Šta si po zanimanju? Profesor geografije. Prvi bataljon, prva četa, prateći vod. A za ono što kasnimo? Pa morao si da uzoreš majku. Koliko kasniš, toliko dana, duže i gotov posao. A ima li moji? Čekaj. Hadžikostić, u tebi nisam upisao odakle. Iz Beograda. Aha. Ima li moji? Koji tvoji? Pa Sremac. E, ne znam ko vidja časti me, ali zvezdaša ima, budi bez brige. Vi ste moja četa. Aj sad, vodi ih na šišanje. Čuje, Duška. Svečane obaveze. Ja, taj i taj, svečano se obavezujem. Ja, taj i taj, svečano se obavezujem. Sutra umesto taj i taj,
Svako da kaže svoje ime. Glasno, jasno, vojnički. Papoviću, kako ti ime? Majo, druže, stari vodiče. Kako? Majo, druže, stari vodiče. Ja, Papović, Majo, svečano se obavežujem. Jel jasno? Jasno! Ja, taj, taj, svečano se obavezujem. Ja, Majo, Papović, svečano se obavežujem. Da ću braniti nezavisnost. Da ću braniti nezavisnost. Ustavni poredak, nepovredivost, celokupnost. Ustavni poredak, nepovredivost, celokupnost. Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Socijalističke federativne republike Jugoslavije. I da ću čuvati i razvijati. I da ću čuvati i razvijati. Bratstvo i jedinstvo naših naroda i narodnosti. Bratstvo i jedinstvo naših naroda i narodnosti. Molim. Jel jasno? Jasno. Ne čujem. Jel jasno? Jasno. Tako. Sad je malo bolje. Dalje. Sutra će svako da potpiše. Da propisno pozdravi starešinu. Da kaže hvala. To obavezno. Jel jasno? Jasno. Ne čujem. Jel jasno? Jasno. Tako. Znači, to smo završili. Tamo će da vam budu roditelji. Nekom će možda i cura da dođe. Nemojte mi da mi neko nešto u bradu. To mora da bude muški, vojnički. Je li jasno? Jasno. Tako. Dalje, sad ću da vam dam voljno. Možete gde god hoćete. Na igralište, kod Milke u kantinu. Može po pivo, ali to kontrolišano. U 6 sati da ste mi svi na zbornom mestu. Nemoj neko da mi omane. Jel jasno? Jasno. Dalje, da ne zaboravim. Kad drug potpukovnik kaže drugoj vojnici, čestitam svečanu obavezu. Da vi kažete hvala. Jel jasno? Jasno. Sad ću ja za probu da budem drug potpukovnik. Drugoj vojnici, čestitam svečanu obavezu. Hvala! Drugoj vojnici, čestitam svečanu obavezu. Hvala! Druže kapetane, vod se nalazi na uvežbavanju polaganja svečane obaveze. Drugi vojnici, čestitam vam svečanu obavezu. Hvala! Tako, sad je odlično. Kad sutra onaj pevač iz trećeg voda zapeva, a vi spontano prihvatite, tada moraju uši trnuti. Sve mora da podiđe jeza. Kome sutra stiže poseta? Ti napravi spisak. Razumem, druže kapitane! Voljno! Slušaj, moraš ono malo glasnije, ono, ja, vojnik, taj, taj. Vojnička. Znaš? Majo, ajmo na pivo. Daj, 8 piva. Neka, Majo, ja ću da platim. Nemoj ja. Ma neka, ti si prošli put platio. Vojniku Dragani Subotić, sretan odlazak u vojsku, žele deda Marko, otac Mirko, majka Danica i sestre Jelena i Olja. Vojniku Draganu Miliću, sretan odlazak u armiju, želi devojka Bojana. Vojniku Mihajlu Petroviću, čestitam polaganje svečane obaveze i sretne vojničke dane. Pesmom, Bro, o, jarane, jarane. Mini 9. Još 355, pa kući. Ja, Bogu mi, još 333. Tačno 3 trojke. I odbiješ 30 skraćenja. I značka 15 znači 45. I 90 pati dadeš krv znači ušte 10 denovi do doma. Ja sam stara kuka. Jasno? Jasno! Ne čujem! Ajde, uzdravlje, profesore. Živio Ranko.
Imaš sutra posjet? Ne. Što? Pa nema meni ko da dođe. Ćale, Keva. Mati mi je bolesna i sama, a nema ko meni Maru da ostavi. Stari, jer ti živ. Što te ja toliko ispitujem, izvini. Nemaš zašto da se izvinjavaš. Ja to ne krijem. Ceo svet to zna. Ču cigaru? Biću, daj mi jedan dim. Ja ne mislim da je to nešto o čemu se ne sme pričati. Pazi. Pored Manđelosa imaš ogromne voćnjake. Tu je on došao da radi. Čao? Da. Kad je mati zatrudnela, on je jednostavno spakovao torbak i otišao. Pokojni deda je išao sa bricom u Smederevo da ga traži. Jel ga našao? Nije. Pa si ga video ikad? Dva puta. Jednom na sudu, kad je priznao očinstvo, tad mi je bilo 2 godine. I jednom pre 13 godina, kad sam išao da ga traži. S majkom, ne? Ne, sam. Nešto sam bio zabrljao u školi, pa me mati ošinula. Opsovao sam učitelju mate. Ja sam se samo spakovao i pravo kod njega. A znao si gde je, jel? Našao sam ga u dvorištu. On me uhvatio za ruku i pravo na stanicu. Tamo me stavio na voz, rekao onom milicioneru da me spusti u Mitrovici. I dao mi ovu raketu s ruke. Rekao da mu više nikad ne dođem. Čekaj, nije te ni uveo u kuću? Nije. Tada je već imao 2 ćerke. Video sam ih na prozoru. Sam ostavio kod kuće. Ajde, ugasi tu cigaru. Može neko da naiđe. Grdit će te. Znam kako ti je. Nije ti lako. Tebi je ovde najteže. Što bi meni bilo najteže? Koji si ti život ostavio tamo, a koji ja? Beograd, braco. Meni je ovde pesma. Ustajem sad kasnije nego kod kuće. Ništa mi ovde nije teško da radim. Lebam. Jedino me mati brinu. Je li bolestna? Ma nema ona neku bolest. Nego zanemoćala je. Izlazio je kraj. Koliko ima godina? E, moje profesore, šta je ona prošla sve. Ceo život u nadnicu. I znaš ti šta je nadnica? Na tuđim okrajcima me odranila. I još je uštedela da mi kupi 2 jutra zemlje. Da ne budem go oko pištolj. Sad imam 5. Nije lako na selu imati kopile. Ajde, treba da se spava. Sutra treba da se rani. Sutra je svečana obaveza.
Pozdrav na lepo! Druže potkruči, jedinice su postrojene za svetljeno. Komandira Major Ilić. Vojnici, starešine, zdravo! Zdravo! Mirno! Pozdrav na desno! Drugovi mladi vojnici, pozivam vas da za mnom glasno izgovarate tekst svečane obaveze. Ja! Ja! Svečano se obavezujem. Moja se zemlja sloboda zove i slobodom svojom miluje sve ljude i želim da uvek tako bude, da uvek tako bude. Za tebe, za mene, za nas. I želim da uvek tako bude, da uvek tako bude, da uvek tako bude za sve nas. Branioca svoje samoupravne socijalističke domovine. Sloboda za svoje samoupravne domovine. I biti spreman da se borim. I biti spreman da se borim. Za njenu slobodu i čast. Za njenu slobodu i čast. Ne žaleći da u toj borbi, ne žaleći da u toj borbi, dam i svoj život. Dam i svoj život. Nikolo, joj kreniko, pozaračka lovo, kreniko. Čestitam, vojnice. A da ti ne bi išao u grad? Otkud to da tebi nikog nema? Nisam ni javio. Zašto? Idem u kantinu. Čestita, vojniče. Čestitam ti, moj Majo. Hvala, džede. Ovo mi je džede kapetan, a ovo stari vodan. Papović. Maric. Kubura i Igor. Slušali vi ovi moj? Dobar je, dobar, dobar. Ovo mi je sestra. Zao to. Koviljac brzo poseta. Meni? A za tebe što se čudiš? Evo ti napiše kapetanu dozvolu. Ko to možda bude? Pa stara ti dosta. Morala je da dođe. Ajde da mi upoznaš staru. Ajde. A bi od koga te bara?
E, sad ćeš da upoznaš moju savet. Ima da jedeš najbolju pitu gužvaru na svetu. Šta ti je? Ono mi je otac. Ko je? Ona je ispred prijavnice. Pa idi. Ajde, nemoj sad da glumiš tu neki pubertet. Ajde. Neću. Dobro, ne moraš da mu plačeš na ramenu, ide ispljuj ga. Neću. Koji je očin dolazio? Pa idi i saznaj. Ajmo u kantinu. Ne vredi, tražit ćete opet. Neću da idem. Nemoj da vičeš na mene, molim te. Izvini. E pa dobro, onda ćemo da stojimo ceo dan iza kamiona. Slušaj, isteraj stvar na čistac. Ili ga oteraj u materinu, ili ga izljubi i gotovo. Ajde, ne mogu ja umjesto tebe da idem. Idi ti. Molim? Idi ti, molim te. Šta pričaš, si poludio? Idi ti, kumim te. Kako ja mogu mesto tebe vidim? Možeš, profesor, idi, molim te. Idi, molim te, ja ako odem, ja ću možda i zaplakati. Pa provalit će. Neće, nije me video 13 godina. Pa tu što ne ti možeš. Kume, hvala ti, domanđilo sam. Kako ti se ona zove, stara? Savet. Slušaj, ako dođe jedna devojka, bude tražila, kaži joj da više ne dolazi. U redu? Dobro, kako se zove? Nije važno, može samo jedna da dođe. Kaži, rekao Zoran, da više ne dolazi. U redu? Budi bez brige. Ej, profesore, stavi ovo na ruku. Thank you.
Odakle da počnemo? Od loze. Dete! Kako si me našao? Išao sam u Manđelos i Saveta mi dala tvoju adresu. Kako je ona? Dobro je. Pozdravljate. A da se ne lažemo, nije tera da čuje za mene. Evo ja odem u Mitrovicu, vojni odsek i tamo dobijem tvoju adresu. Sestre te pozdravlje. A koliko imam sestara? Kad sam bio prošli put, bile su dve. E, sad su četiri. Te dve i još dve bliznake. Iste ti. Da znaš, liče. Izvolite, molim, lepo se želite. Ja ću vodu. I sok. Za pojas nešto, škembiće, sarma, gulaš, pasulj. Kasnije, kasnije. Kavurma. Hoćeš ćevap? Neću. Zapali. A, ne palim. Prošle godine u oktobru sam imao infarkt. Tačno 13. oktobra, znači danas je 372. dan. Pušio sam po tri kutije dnevno i jedino još ovoga ne mogu se osloboditi. A kad sam ja rođen? 65. A datum? Negde u maju. Kog maja? Datum kad si ostavio duvan, vidim, pamtiš. To je dan kad sam mogao da umrem. Što tako sa mnom razgovaraš? Nego kako? Lepo. Čovečanski, ljudski. Da nisi malo okasnio. Šta je ovo? Društvo iz Čaška. Da platim. Gde žuriš, ni piće nismo popili. Dobar dan. Treba mi vojnik Zoran Hadži Kostić. Koja je pošta? Zaturila sam tu negde, čekaj. Dajte mi ličnu kartu. Evo odmah. Izvolite. Hvala. Šta ste mu vi? Žena. Kad je došao u vojsku? Moj tata u vojsku. Šta je tvoj tata? Danas pomožem zakupu. Sačekajte, drugarice Hadži Kostić. Naći mu ga brzo. Nađi vojnika Zorana Hadži Kostića. Sin ili ćera? Sin, sin. Sačekajte u onoj sobi. Kada je Hadži Kostić? Što? Posjeto. Što ti nesi u grad? Gde mu je posjeto? Na kapija dva sata gubara. Ko traži Zorana Hadži Kostića? Ja. A vi ste Zoranova devojka? Žena. Nije vam rekao da je ožen. Kozena ti. Neka ja ću. Ajte sa mnom. I ovo je moje. Hoćete sok ili kokt? Šta da uzmem njemu? Da pređemo mi na ti, jel važi? Pa mi smo stari drugari. Važi. Dođe. Gde je moj tata?
Sad će doći. Majda, da ima. Kapu. Šta ima kapu, ja? Nemoj, budi miran s tebe. Kako se zove mali? Stevan. Živeli. Živeli. Znači, ti si Zoranov dobar drugar, jel? Najbolji. Evo, staće on, samo što nije. Je li vam teško s njim? U put? Ovako, mislim, naporno je to za dete. Sve mislim na Ičića. Moram nešto da vam kažem. Zoran je u gradu. Rekao mi je da vam kažem da više ne dolazite. Eto. A što mi to nisi odmah rekao? Šta ja znam? Bilo mi vas žao. Znači, Ranko, tebi je mene žao. Što ne služiš vojsku u Beogradu? Zašto? Poznajem ga dobro, ja tamo prodajem jabuke. Ko kaže za Loške vrt, Kalibegdan, vodim utakmicu. Za koga navijaš? Za Partizan. Kad skineš uniformu, se dođeš Smederevo. Sestre bi ti se obradovale. Otkud to sada me zoveš? 20 godina nisi znao ni da sam živ. Udarila griža, a? Da nije to pred smrt možda? Pa proradila savest. Da bi ti znao koliko je bilo dana da nisam mislio na tebe, ja bi na prste to izbrojao. Pričaj mi malo o tome. Kilo jabuka nisi poslao, dinara jednog. Još mi nisi rekao da što si došao. Znaš ti šta je sinovska zakljetva? Znaš ti da su Kalispera i Toma Mališić zbog Ratka išli čak u Lepoglavu? E, ajde se mi lepo razilazimo. Videli smo se. Popričali. Ajde, pozdravi se, Ekija. Čekaj. Evo voz tek večeras. Pa nema mi šta jedan drugom da kažem. Evo, molim te. Ajde, popi još pa jedno piće. Ajde. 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 Hoćete mi kupiš vojničku Izvinite, molim vas. Moj tata će meni da da vojničku kapu. Dete! Donesi još jednu. Živjeli. Da, infarkt. Ma koga jebe. Slušaj mi sad dobro. Neke stvari mora da saznaš. Kad sam ja došao u Manđelos prvi put, nije imao kjer za čega da mu jede. I tu sam sreo savetu, na igranki. I mic po mic i dogodilo se to što se dogodilo. I ona mi kaže da imaju 8 jutara zemlje. Lagale, voćnjaci moji imali su samo 2 hektara voćnjaka. Ona mi 4 dece. I kad sam ja saznao da je ona lagala za zemlju, sam rekao, znaš šta, saveta? Taka i taka stvar, ti mora da abortiraš. Ona neće. Znaš šta, majka ti je 7 godina starija od mene. A beda na bedu ne ide. Nismo imali leba od čega da jedemo. Neću da abortira i gotovo. Sve pitan dobro saveta, što si lagala za zemlju? Ona plače.
Uživaj. Saveta, abortiraj. Neće. Onda sam joj rekao, znaš šta, imam verenu devojku Smederovu, ne mogu da će. Blagoš. Kad dođe tvoj deda s karabinom, uzak od onog bate Pelića. Došao s karabinom kod mene i kuću, šta će, rekao, dobro. Saveta, idemo u Smederevo. Kaže, neću. Ko će mi se rani oca kuma? I sve tako, neki stvari. Prvo, em je lagala za zemlju. Em starije od mene 7 godina. Em neće u Smederevo. Em ja golja. Pa ti sad presudi. A Vida, sama u oca, mlađa od mene. 5 hektara, najbolje voće u celom kraju. I sad, da mi nešto iskreno kažeš. Hoćeš? Hoću. Ali pošteno? Najpoštenije. Šta bi ti uradio u toj situaciji? Jel bi svaki normalan čovjek uradio to što sam ja uradio? Jel tako? Ma jest. To duše, i ja sam tu bio malo kriv. Bio sam malo ljut na nju. Drugo, ja sam bio prizetko. Ti znaš šta je prizetko? Znam. Koji bi ta strpeo da mu zet tamo plaća neku alimentaciju i dovodi kopiru u kuću. Tako je. Sad je situacija druga. Tast je umro. Razumeš? Sad ja imam 8 hektara najbolje voćnjaka u celom kraju. Prvi se na pijacu, posljednji se vraćamo od juna do oktobra, novembra meseca. Razumeš? Sad se situacija izmenila. Jel jasno? Jeste. Jasno. Zdravlju. Živio. Dete! Daj još jednu pijacu. Pa, poručeno. Sestre su rekli da se bez tvoje slike ne vraća. Aj. Tako, digni glavu malo gore, malo, da, dobro. Ne, ne, ne gledati u objektiv. Gledaj u H. Tako, u H gledaj. Dobar dan, majstore. Dobar dan. Izvolite se očešljati, tamo imate ogledalo, imate i češalj. Pazi, pazi sada, tica. Evo ga. Na zdravlje. Dobar dan. Za civile 100.000, za JNA 80.000. Hoćeš pozu a la Marlon Brando ili uspomeni iz JNA? Marlon Brando. Onda 90.000. Dobro, može. 90, plaćanje odma. Evo to. Slike za nedelju dana, hvala. Doviđenja. Doviđenja. Izvolite, izvolite na svoje mesta. Majstore, napravite mu jednu celu figuru. Može? Može. Jednu do pola i treću samo glava. Dobro, može. Izvoli. Sanitarno. Tako, sedi. Sedi da vidimo. E, dobro, dobro. Spravi glavu. Tako, tamo gledaj. Ne u objektiv, u H. U H, tako. Dobro. Ne, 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 ne valja, ne u objektiv, ne u objektiv, moraš da gledaš u H, zamišljeno, zamišljeno, draga te ostavila, u drugog se zaljubila, može, u H, tako. Dobro, pazi, tako, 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 tu gledaj, pazi, ptica, dobro, figura je gotova, hoćete ove druge dve poze možda s uspomenom? Kakvom uspomenom? Jako lepo. To su vam uspomene iz JNA. Može? To, majstore, samo što će. Dobro, to. Borac. Ajde, Borac, pridrži malo. Tako. Dobro. Ne, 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 ne. Digni uspomenu, digni. Tako. Ne, ne, tako, spusti malo, spusti. Dobro. Pazi, pazi, zamišljeno, draga te ostavila, u drugog se zaljubila, uh, uh, i ti stari, uh. Tako, vidi. Isti Douglas Fairbanks. Danas se plaća, slike za nedelju dana. Može? Mogu slike odmah. Može, samo to će malo skuplje da bude. Ma ne pitam, samo dobro, što. Može. Idemo.
Pazi. Pazi. Digni malo, ispravi uspomenu. Uspomenu ispravi. Tako i u H. H. Prvim autobusom. Ja neću. Ajde da vidim kada je vojnik. Nema ništa, poslednji je otišao u jedan. A voz? U 18.20 večeras. Ništa pre. Ništa. Koliko je sati? 10 do 2. Ja sam taki čovjek. Ili, ili. Mene to ne može da prođe. 100%. Kilo i kilo. Farbu na sredu, a dute na stalče. Škripi džerom. Zamuljeno i zakukuljeno. Jel? A, proće, proće. Vojska prođe dok dlanom po dlanu.
Koliko sam ti sam bio manđeros? Majka ti neće dugo. Šta ja ti kažem? Sve znaš, odrastao si. Nećemo da je diramo. Nije čovečanski odranivati. Ne razumem. Nema tu šta da ne razumeš. Čim saveta umre, pakuješ stvari i dolaziš kod mene. Nema drugo. Imaš moje prezime i to obavezno. Razumeš? Slušaj. Majka ti reče dugo, Bog je nije dao predug život. Ima brzo do ti. Da sam s ovom mojom razgovarao, ona je razumna i pametna žena. Sve razume. A sestre ti jedva čekaju da dođe. Živjeli, sine moj. Oj, devojko Smederevko. Oj, devojko Smederevko. Taka ti je, sine moj, situacija na frontu. Imaš vozački. Čim stigneš ima da položiš iz prve, 100%. Čim dođeš, 100%. Živjeli, sine moji. Ma čekaj, bre, da ti kažem nešto. Šta da mi kažem? Šta da čekam? I dokle da čekam? Dočekao sam. Samo me duša boli što od mene nisi išao u armiju. Bogo moj. Ma bilo je kod mene. 30 ljudi mi ispraćao. Od mene bi bilo 30 i još 300. Ćerku, gosti, sinu, kuću, zidaj. Čekaj, ne znaš. Nema šta da ne znam. Šta da ne znam, sve je jasno. Sve. Nije naš narod lud kad kaže krv nije voda. Znaš, bre, ti, da sam te ja među iljadu. Svisti. A ovo moje srce, Pelerišo kaže, ovo je moj. 100%. One mi moje dece, sve četvoro, odmah sam ti prepustio. Pa znaš ti šta znači kod nas sinovljiva zakleta? Pa čim sam te video, rekao se ovo je moj. Devojko, Smederevko, otvori mi srce. Evo, neka ti se nađe i da se čuvaš. Piši mi. Piši mi. Čuvaj se. Nemojte biti tužni, brzo će to proći, vidjet ćete. Ja imam sina u vojsci, pa njemu je ipak najteže.
Jeste i vi bili kod sina vojsci? Nisam. Ovo je moj sin. Bila ti je žena. I dete. Ovo je tvoje. Kako ti se zove otac? Ceo dan nisam mogao da se setim. Vukadin. Poslao ti je Vukadin. Kakav je? Pa video si ga. Mislio sam kakav je kao čovek. Sam trebao da odem majku. Ne odgovaraš mi. Mislim, kakav je kao čovek? Podseća li te na nekog moj Vukadin? Zoran, jel vam stigla ćerka? Kad stignu, recite im da ponovo dođu u subotu. U subotu! Da! Laku noć! Laku noć! Thank you.